ocenimo dobro. E, tako. Piletina, ali ne idemo običnu piletinu, već pileće zaloga je, nazvat ćemo to tako, u jednom predivnom umaku. Pravimo loptice, u stvari, od piletine, koje se onda zapeku, budu odlični okrugli pileći zalogaji. Ha, možemo tako i da nazovemo ovaj recept. E sada, šta je potrebno? Uzmemo pileće grudi, ovdje imamo jedno već isaskano, evo sad drugo seckam. Skuvamo u vodi, bez ičega, samo skuvamo piletinu. I sada, ovu piletinu zajedno sa ostalim stvarima stavljamo sve u jednu činiju i onda to mešamo. Evo ovdje sam već počela, dok se kuvala piletina, da sečem hleb. Uzmete otprilike oko pola hleba, taman starog, pa ako vam je skroz suv, onda i ne morate da ga još prepečete u rerni. Ako nije bio dovoljno suv, onda ga samo malo još prepecite da bude onako kao tost, ili ako imate tost koji želite da upotrebite, možete i njega. Isackate na kockice. Evo, tu još ima sve ovo ovdje. I sada, uzmete jednu činiju, i u nju stavljamo sve sastojke potrebne. Krenut ću, da bi bilo fino tečno, da imamo šta da stavimo sve ovo, od supe. 2 dl supe, ne morate da kuvate ništa, već samo rastvorite kocku u vodi, jer ako budete kuvali, bi to samo da se rastvori, da bude mlaka voda, kako bi kasnije to sve moglo da bude zajedno u rerni, tako da nema potrebe ništa da kuvate. Dakle, 2 dl supe. U to ćemo dodati 2 jajeta, cela. Već mogu da uzmem varjaču i da počnem da mutim. Zatim tu ćemo dodati i jednu kašiku veliku meda, kao što vidite. Evo. Sad ako se pitate kako u ovo slatko jelo ide med, verujte na reč, ide fenomenalno. Tu ćemo dodati krem sir, ali malo kasnije jer on teško da bi se rastvorio u ovome. Biće lakše kada stavimo sve ove druge sastojke sada. E, hleb. Pola hleba koji smo isekli na kockice, a pre toga prepekli, stavljamo u ovo. To će se dobro natopiti. Mogu i bez ovoga sada. Tako, bit će jednostavnije. Evo ga. I u ovo dodajemo i pečurke. Ovdje imamo samo 3 pečurke, sasvim je dovoljno. Čisto da zamiriše, da bude lepše. Ako se desi da nemate pečurke, preživeće ovo jelo i ove čuftice, ovi pileći zaloga i bez ovih šampinjona, ali lepše je sa njima. Tako, to se promešamo. Ne morate ih pržiti prethodno, jer kao što sam rekla, ide dovoljno u rernu sve, a i ako puste onaj sok, znamo da oni puštaju sok, taman će biti onako sočnije, slađe i lepše. Zatim, od začina dodat ćemo suvi začin, mada sad možemo da dodamo i ovaj krem sir koji sam već pripremila ovdje, kao što sam rekla, pola krem sira. Promešamo sve i dodamo u ovo piletinu. Slobodno gnječite, mislim i onako treba da se sve to dobro natopi. E, evo nam piletine. Stavimo je unutra. Ako ostane malo vode u njoj, nije problem jer hopa, tako neće biti suvo. Evo je. Dodajemo u ovo suvi začin. Koliko ko voli. Ovdje idu 2 do 3 male kašičice, ali kažem, ako ne volite da bude preslano, stavite ga prosto manje. A i ona supa je već unutra, tako da nemojte da preterujete. Svako po svom nahođenju. I dodajemo biber, crni biber. Malo stavite ili malo više. Opet ko koliko voli. U sve to, malo pešuna svežeg. A malo ostavite isackanog pečuna za umak koji ide u sve ovo kasnije. E sada, ovo bi trebalo, nakon što promešate, da ostavite da odstoji jedno 20 minuta da bi upio ovaj hleb sve to, da bi se sjedinilo, da bi bilo prosto lakše da od toga pravite kasnije kuglice, jer kada bismo sada krenuli da pravimo kuglice, to bi se raspalo, ne bi moglo lepo da se formira. A kada odstoji, onda to sve lepo omekša, upije, i onda je mnogo jednostavnije praviti kuglice. Naravno, ako neko nestrpljiv, neka pravi odmah, ali
Onako je lakše. Taman, dok to malo odstoji, možete da napravite umak za to vreme i da ugrete rernu. Rernu smo uključili, evo ovde je već spremna, 180 stepeni, dakle, tu je, a ja ću da uzmem u smesu koja je već odstajala. Dakle, ovo je ovo isto, samo je stajalo 20 minuta. Uzet ću pleh i sad ću da pravim ovde kuglice. Evo. To su te kuglice, lepe, mogu biti veće, mogu biti manje, kakve ko hoće. I baš divno ovo sve zajedno miriše. Vidjet ćete da je i ukusno, može vam biti kao eto, dobra ideja za večeru, za goste, za ručak nedeljni, što da ne, nešto drugačije. Evo ih. Moje male slatke ćuftice. I sada to tako nastavimo i sve. Imate ovde da napravite jedno od ove količine koju sam vam sada diktirala. 15 do 20 ćuftica. Ovo stavljamo u rernu. Zamislit ćemo sada da je puno. Na 180 stepeni peče se 20 do 25 minuta. Ovde ima već lepih gotovih ćuftica ispečenih. I sada umak. Preneću sve tamo. Pa, pola šolje mleka, majonez i čili sos. E sada, čili sos, to vam je onaj ljutkasti sos, može biti ljutkast. Po pravom receptu je ljutkast. Ali ovo je malo čak slatkast. Onaj čili, ali slađi. I odličan bude u ovom umaku. Napravit ćemo tako što ćemo. Evo ovde mogu. Dakle, malo, otprilike kašika čili sosa ili nekog ljutkastog. Dodat ćemo unutra, prvo ću majonez, dve kašike majoneza. Evo ga. To ćemo promješati. Dodat ćemo unutra sada mleko. Tako da će to biti malo ređe. Otprilike pola kašike, ovaj pola šolje mleka, zavisi kolike, ali ne preterujte da ne bude baš preretko. I sada u ovo, kada dobro to razmutimo, dodamo malo peršuna. Ga. Sitno seckanog. I to je to. E sad, kako se ovo servira? Tako što uzmemo tanjir i stavimo na tanjir ovaj umak. Ovako. Zato jeste tako malo ređi. Ma, hajde da stavim više. Tako, da ima šta da upadne i da se da bude lepo sočno. I sada ove kuglice, ćuftice, možete viljuškama, možete ovako prstima, onako su čisti od silnog kuvanja, stavite unutra. I sada kad jedete, onda fino sa viljuškicom okrećete, malo obrćete, ovako, i jedete.